radite povodom ovog što vam predsednik Skupštine ne dozvoljava da uvedete bilo koga u Skupštinu? To je samo dokaz da najveća trovačnica ne dolazi iz vazduha, nego iz ove ovde zgrade. Onaj ko je predsednik Skupštine i domaćin, ko odbija da razgovara sa profesorom Đurđevićem, ko odbija da razgovara sa poljoprivrednicima, rudarima i zabranjujem da uđu ovde, da se čuje glas naroda i oni koji treba da nam kažu kako se rešavaju problemi, a pušta ovde tiktokere i Gorana Vesića izgravaju cirkus, pritom angažuju kompletnu službu Skupštine da Goran Vesić provede tiktokere ovde, taj ne treba sedi na tom mestu. Ovo je naroda... A je obrazloženje? Nema obrazloženja. To je njegovo diskretno pravo da po poslovniku može da odredi koga će da pusti, koga neće. Do sad je bila praksa da svi koji žele, koji imaju šta da kažu, dođu i učestvuju u konferencijama za medije. Evo sad sam dobio informaciju da me zvao da hoće da razgovara sa mnom na temu kakva su pravila i ko tu sad može da dođe, koga ja mogu da dovedem, koga ne. Pravo vam kažem, ako neće unutra, bit će ovde, pa će biti za sad 5, pa sutra 100, 10, pa će biti 100.000 ljudi. Pa će imati šta da kažu, pa će onda se češe po glavi ko je on da ne dozvoljava ljudima, narodu, običnim ljudima i profesorima, struci da ne govore u Skupštini. Dakle, zvao vas je na sastanak s tim u vezi? Evo sad me zvao, sad sam čuo da me zvao. Da to pitanje rešimo. Pravo da kažem, baš me briga. Hoćete ići na sastanak? Hoću da idem na sastanak i prenećem odmah čim taj sastanak bude gotov, šta mi je rekao. Pravo da kažem, meni lepše ovde je napolju nego unutra. A vazduh što je zagađen? Pa evo,